respekt, ali da, hteo sam da vam kažem hvala vam, vrlo sam vam zahvalan na svemu, zahvalan na tome što ste tu za mene i što je podržate u tolikom broju i što grmite zato što realno živim najjači život ikada i to je sve zahvaljujući vas. Legle su ti neke pare pa si tako srećan. Ne, meni ležu pare svaki dan, tako da bi trebalo onda, to znači da sam srećan svaki dan, a i jesam srećan svaki dan zato što ja da nisam srećan i nezdojan, zamislite ja da uzem se žalim. Gledajte, ja kažem ljudi teško mi je da snimam svaki dan, ceo dan kad sam snimao vlogmas, kažem teško mi je, ali u globalu nekom, realno, ja da se žalim, da je meni nešto loše u životu, da sam nešto nesrećan, da sam tužan, da mi nije dan, za ne bi bilo ružno. Zato što kad pogledate moj život, realno, šta ja imam, kako se zove, koji ja razlog imam da se žalim, koji ja imam razlog da kukam, koji ja razlog imam da budem nezdovoljan. Jeste, ja sam čovek i ja imam svoje momente, ali neki ljudi su bolesni, neki ljudi su osakaćeni, neki ljudi nisu ni imali izbor, nekim ljudima nije pružena ni šansa. A gledajte kako ja živim. Šta onda ja ima da se žalim? Tako da ljudi, hvala vam što gledate, stvarno, iskenjao sam se pošteno, ali to je nešto što je meni u srcu stalno, znaš. I ne volim da kenjam često, ali to i tamo se nekad iskenjam. I šta da radim? Ako mi zamerate što kenjam, popušite mi kurac. Ja iz srca pričam ovde na lajvu, za vas koji gledate ove lajvove, iz srca pričam, iz srca zborim i to je to. A moguće je samo da sam mu pustio čmar. Zapravo.